jesi li spreman za hat-trick bonus? Iskoristi bonuse na uplatu od 50, 100 i 200%. Donesi odluku Germanija. Već nakon Moline se vidilo na onom intervju nakon meča da je Eddie Hearn i da su Dillian White nekako ljuti bili na tebe. Da. U onom intervju su zajedno ste pričali, Hearn ti je držao lekciju i White je isto ono, bio je oštar, rekao da na taj način nećeš napraviti ono što trebaš. Jel možeš nam reći šta se još iza događa, iza kamera? Jesu isto bili ono žestoki ili kakvi ste razgovore vodili? Gle, pa ušao mi, vrati, jel ipak Eddie Hearn ulaže ja pobjedio najveći meč u životu, pobjedio Molinu i sad prvo me ubio Eddie Hearn, odmah me ubio, odmah čim sam sišao, već mi bilo jasno. Onda su mu ubili svi koji su bili oko Eddie Hearna, onaj njegov što je s njim, dečko, ne znam kako se zove. I onda sam došao u sačivac i onda je krenulo Leonardo Pietra i jebao mi je sve po spisku. Ja ono kao, pa dobro, pobjedio sam, šuti i ovo, ono. I onda mi je Klara došla. Pa znaš, kao, nisi baš da je Isus, onda se Klara posvađala s Mladenom. Jer Mladen i Jadan išao mene braniti, raskužio, Mladen Sobislavski, išao me braniti, raskužio da uništili su me. Dile mi se derao 20 minuta u značajnici. Daj, ne se seri. Da. 20 minuta. Da bi rekao, dobro, ovo, šta sad, rekao, ajde. Ono, znaš, cijelo vrijeme taj stav imam, ono, šta sad? Jer sam umro, jebi, šta da radim, jebi ga. I ti si bio na podu, brate, pao si, skoro unesen sam mu rekao, skoro. Kojiš, ono, i onda je Leo isto, ovoga, baš me oprao, ono, brutalno, Leo me, ono, iz riba, ali ja znam da sam, ono, na neki način, braniš se protiv toga, ne, ja sam branio, kao, šta ćete vi meni govoriti, ja sam najbolji, najjači, ali skužiš, ja sam znao. Nikad se gore nisam osjećao posle te pobjede, užas mi je bilo. Ja i Klara smo bili, ostali jedan dan, ja mislim, u Londonu, ono, katastrofa, ono, baš sam bio onako, kad nisam dobro s Leom, ja sam jako loš, to je Klara zna, ono, jako cijenim tog čovjeka, jako mi je drago, ono, i on se baš jako ljuti na meni i to mi je drago jer vidim da mu je stalo. Da. Ja to i govorim, ako se trener ne ljuti na tebe, nema šta tražiš s njim. Slažem se. A 90% trenera bi mu rekao bravo, je, Molina, nokaut. Jesi vidio od Joshua, od... Pričao smo tome često, znaš, samo ono, flaferi, pljugatori zbog postotka. A takve i Dillian ima oko sebe, eto, tako je i boksao, ali kažem, ovoga, drago mi da je Leo takav, ali to je jako teško podnesu u trenucima, jer kad ti misliš da si tako velik, ko što sam ja bio taj meč, sam bio na vrhu svijeta, i doslovno sam ostao sam protiv svega. Kad mi je Klara, ono koja mi je najveća podrška, jedina samo 0-24, ona mi je rekla, ono, znaš, nije dobro, ono, šta ti znaš o boksu, daje šuti, znaš, odmah taj obrambeni sistem, a znam da je upravo, znam da sam boksao, katastrofa, i to, hvala Bogu, nije niko ni toliko kritizirao taj meč, jer sam odličan knockdown napravio, to je kao ti bio vrhunski. Ali ostatak već je o katastrofi. Aj, super si ušao onaj cross odmah nakon 6 sekundi, ono je bilo prekrasno. O, se vidio, ono je bilo prekrasno. Ono ti je najljepši cross ikad. Pa to je zasjedilo moj najgori meč ikad. To je bilo gori meč u Spilmuntu. Zamisli da si ga nokautirao nakon 6 sekundi. A, trebao je biti nokaut, znaš. Tak ga je išao puštao. A on je još razmišljao će stalo. Baš je ono vidilo se na njemu da razmišlja, da li da ustane. A ja gledam njega na podu, onako i onako ovako škilji nešto gleda. Ja gledam suca, ono prekini, brate, pusti ga, znaš. Ja sam znao šta će biti. Molina je takav, evo i sa Hrgovićem kad je bio isto katastrofa meč napravio, uvijek tako, dođe samo po novce. Tako da eto, zamaskirali smo taj najgori meč, ali bilo je neizbježno da će sljedeći još gori biti. Ja to nisam znao. Koliko ti sjebala korona? Ma ništa, iz današnje perspektive. Ma nula posto. Znači ipak nisi, jer... To mi je bio prvi izgovor, viš. To ti je bio izgovor, da. Sad ću samo reći, tu me Leo dobio natrag, ja sam bio kontra Leo se okrenuo. Znači ono totalno... Totalno raspašoj u glavi, znaš, šta će mene iko govoriti, znaš. Ja sam tamo svima rekao, korona mene zajebala. A nisam u toj rove, naravno da nije. Šta će meni korona zajebiti? Šta će tebi korona pravi? I slušaj, i Leo mi kaže, ono, imamo jedan razgovor, ja se protivim svemu, ne slušam ga. Drugi razgovor, protivim se svemu. Treći, meni je već slabo. Neću više ići tu. Kad se radi priča, s Leo mi je slabo, znaš. I on me sjedne opet. I kaže, babo, jesi ti svjestan da ti imaš 10 izgovora, brate, za taj meč? I ja ono, tek prvi put sam ga pogledao, ono, kao, pa kako to mislite, pa kao, ti si rekao da je tebe korona, sjebao, ježim se sad, evolucijalno sam neđu. Ja gledam, ono, Isuse, ja sam postao taj koji najviše mrzim, jebote, kakvi izgovori. Radio sam noćne, boksao sam direktno iz noćnih. Sad imam život iz snova, iz jednog boksača, iz snova kampa, iz snova sparing partnere. I ja se žalim cijelo vrijeme i tu sam skužio, tu sam okrenuo ploču. Zato sam ti rekao da neću ići u medije više, hvala što si ispoštovao, to nisi mi nijednom zvao. To je odlično, jer baš sam rekao svima, vidio da nisam bio 5 mjeseci nigdje. Normalno, zato te nisam zvao. Ja sam prvo što sam došao. Prvo, zvali su mi i dečki iz Ronina i čisto kod njih, onako meča, jako dečki, ali nisam nigdje išao. Rekao sam, dečki, ne idem nigdje.
dok sam sa sobom u glavi se ne znam. I sad sam došao na to, sad sam brutalan, sad sam u glavi zvijer. I ovog Balskog ću pojest, evo ježi mi se kad pričam. Dobio sam tu energiju, znaš. I velik dio toga je Leo Pietra, znaš, velik dio toga je, to mu priznem, ono uvijek. Mada mu neću nikada ovako ravno reći, sam isto preponosan, ono i sve. Ali ono, kad sam dobar s njim, sve mi je dobro, ono, kojiš. A kad sam s njim u svađi, ništa mi ne ide, vrati, ništa mi ne ide, kojiš. I on zna boksu, u boksu zna sve. I ono, pogneš glavu i šut, znaš kako je to teško. Da, svi ovi koji nisu uspjeli, nisu to uspjeli napraviti, znaš. Ja već 6 godina moram, znaš, da, znaš, neka ti do kurči, kažeš, vrati, jebote i ti i sve. Jebote boksoro, znaš. Stvarno sam bio par puta da idem živjeti u Južnu Ameriku da se borim bare knuckle, ono. Pazi moje glave kakva bi bila, tako da... To je taj put koji je težak. Na, boks je meni lagan. Ja sam danas prvi 8 rundi koja se šetam, ono. Meni to šetnje, ja dođem... Ja razmišljam još uvijek u nečem desetom. Jedva čekam da se to maknem iz glave. Imam toliko puno sad obaveza oko tog meča. Znači, previše obaveza. Sve je... Nekako sve padne na mene kad, znaš, predostupan si. Ovo me zove za ovo, ovo je za ovo, ovo je za karte, me zvalo milion ljudi. Kojiš, jednostavno odlutam na trenutak, ali opet taj sparing odradim po nekom defaultu, ono. Znaš, sa Sepom, sa Čalićem, koji je vrhunski sparing. Ja sam čuo za razgovor između tebe i Leo od 5. osobe, jer navodno da je trajao 2 sata i da su se bilo vikanja. Ali da je bilo vikanja, da, ono, da je dvorana sam šutila ovak dolje. Jeste li na tom razgovoru, kako je to izgledalo, jesi na tom razgovoru zaključilo ako te nije korona sjebala, naravno da nije, što te zapravo sjebalo? Zašto ja sam se, gledaj, meni nikad, ja to Leo znao od početka, ja sam mu rekao, i došlo bilo do toga da sam skoro odustao od boksa. Onaj, poslije kad su me uzeli protiv Filipija, ili nisu ni bitno, zadnje je držano. Znaš, ono, nema, mislio sam ono, imam 28 godina, vrate, ono, moram braniti. Sjećaš se šta je tad bilo? Ček, ti odustaješ od boksa i kažeš mi to, ja ti da, kažem, Bore, zeo ti knjiga i rukse za fotografiju. Ako je to sjećam put kojim ćeš ići. Da, ti si već otišao iz dvorane. Ja sam bio van s jednom nogom i ono baš tužni dan, jer ja sam cijeli život dao boks. A da sam tad odustao, ja ne bi znao ništa o boksu. Ja uvijek to kažem. Ovi dečki sad što pričaju nešto o boksu, ne znaš ništa. Kao ja spariram, borim se, nije to ništa, brate. Tek kad prođeš ta govna, tek onda ćeš znat nešto o boksu. Znači, nemojte se umišljavati da znate ništa o boksu, ne zna. Znaju, treneri znaju, koji su to prošli preko drugih ljudi. A ne znaš ti koji boksaš, ne znaš više u boksu. Tako da ja sam bio s jednom nogom vani i sad sam izgubio, šta je ono bilo, Leo... Ne, razgovor, kak je tekao, da. I ko je kriv bio, rekao si ti si kriv. Ne, stavio nogu vani, ja sam rekao jedan put, Leo meni je došao ovoga, to se neće nikad zaboraviti. I kaže on kao, baba jebi ga naš, ovo ono loše, nije dobro. Kao, neće valjda mene kriviti u tom stilu, neće valjda mene, on zna da nikad ne bi krivio, ali... Znaš, malo ga je potaklo da neće ja sad okrenuti ili nešto. I tad sam mu rekao, le, ja vas nikad neću kriviti, to sam mislio nikad, da šta god se desi, ono, najljepše dani u životu su mi bili u Leonardu, znaš, probali smo sve, znači doslovno sam bio na izlazu. I onda smo dobili poziv od Djakovića, da, znači brutalno, znači 2 dana nakon toga. Da, ne, vjerojatno, evo sad se opet ježi, ja tri puta se ježi, vrati dok sam na podcast, znači ono, dobio poziv. I to sam htio ići odraditi samo zbog novaca, jer nisam imao banke, uzeo sam 2 mjeseca slobodno zbog državnog. I ovoga... Sjećam se da nisi imao uopće love, za biti tamo. 20 funta sam išao, 20 funta išao. Leo ti je posudio neku siću da imaš tamo. Sjećam nije, se točno. Nije, nisam ti uzeti tad, ne. Ja znam da je neka bila priča da je ono, da si imao baš pet, da nisi imao 5 lipa. Ne, to bila priča da sam digao sam sve s računa, uzeo funti i 20 funti točno sam dobio. Imao sam još 83 kune mi ostalo, nije bilo ono sitno da mi daju. I imao sam ti 20 funti, da, sam otišao u London. Jebote, vratio se ko profesionalni boksač, super teške kategorije, sa 2 meča, 2-0 imao već. Rim i London, Isuse, pa to nema nigdje. Samo opuću se na ježdje. Baš sam neki dan pričao. Ne od dva arena, vrate, od dva arena i Rim, ili Milan, Rim. Rim i od dva arena. Ugovor s Dilijanom na 3 godine, u meču mu boksa na sljedeći meč za mjesec, mislim, ono, snovi jebate, snovi kuć. Znači, od 20 funti sam došao do toga da mi, ne znam, Sportska TV, tad bila došla mi doma me snimat, ono, prvi put sam dao intervju. Jesi li spreman za hat-trick bonus? Iskoristi bonuse na uplatu od 50, 100 i 200%. Donesi odluku Germanija.